Dobrodošli u Srbijan Gameplay, dama sa vama, malo sam se pobrljavio. Igramo ovu zaboravljenu igricu, vidim da je popularna. Ja sam je obrisao prije 2 godine. Rekao da vidim jel se to nešto promenilo. I sad ćemo drugari moji vidjeti sa mojim drugarom, gospodinom Detoksom. Da ne smaramo, sad ćemo da ga sačekamo. Dobrodošli u kompetati meč, igramo 5 na 5. Ljažbi. Kao što sam obećao, imamo neke patrole, sa nama je Detoks. Mislim da ste dosta videli, ako vam se sviđa, sviđa, ako ne, ne, meni se... Evo videli ste, evo videli! Iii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 
Videli ste govnariju od igre. Obrisat ću je posle ovo sigurno. Evo pogledajte, samo hoću da pokažem, delno govno, ne PUBG, i to je govno. Vidite koliko tata ima igrica, vidite ovo, Counter Strike. Što da piše play? Vrate. Vrate, ne mogu ni da ga, evo ga, uninstall. Neću više da vidim ovo đubre na mom kompu. Je li to jasno? Jasno je. Tako za, čao.